I pozdrav mili moji, dobrodošli u još jednu epizodu The Long Drive-a. Kao što vidite, nalazimo se u Golfu. Ostao sam u Golfu jer ste tako tražili, više je bilo glasova za Golfa nego za Volgu. E, vidit ćemo da li ćemo u ovoj epizodi uopšte ostati u Golfu ili nas očekuje nešto drugo. Ovu garažu napuštamo, zaboravljamo da smo tu i bili, idemo dalje u nove pobjede. Golf, kao što vidite, pa ne izgleda loše, ali malo mi je onako šaren previše i... Volio bih da se vratim na nešto ozbiljnije, krupnije, opet na nekog kampera, neki jak autobus, kamion, tako nešto. Da vozimo malo krupnije. Ali dobar je golf. Dobar je golfić, nema priče, moćno izgleda onako zanimljivo, ali ima bolji kombinacija. Op, op, op. Ono tamo ima nešto, billboard. E, ja mislio nešto zanimljivo kad ono billboard. O, ima zanimljivo, otpad izgleda, šta je ovo? Ne mogu da provalim i dalje šta je. Više je građevina u pitanju. Gore je billboard. Dolje ispod ima nešto. Šta je ovo bre? Otpad rozih auta, ljudi. Sve roza kola ovdje. Šta se ovdje dešava? Daj da ovo istražim. Aha. Foltika. Izetova. Lada, isto raspala, rashodovana. Ljubičasta boja. I, nije samo ljubičasta boja, nego razne boje i motor. Od nekog vozila. A, ovdje ima da se bira, šta ćeš. Izbori nije neki. Sve neke Lade i Škode i ove, kako se zovu. Aha, i ovdje Lada. Vlada. Krvavi motor unutra. Škoda. Ništa, taj mi se motor ne dopada, svakako. Šta mi to ovdje imamo? Koji je ovo motor? Ne sjećam se ovog motora. I ovdje imamo isto neki motor. Zanimljiv. A, vidi ti to. Ovdje imamo pravi motor. Sanke. I ovdje je jako mnogo kutija, kao po običaju unutra. Eksplozije odmah, čuda se rade. Dva kanistera, da li ima goriva? 8,7 litara gasa, 3,9 benzina. O, počelo je s pronalastima. Sviđa mi se kako ovo za sad protiče. Idemo da vidimo da li ima još nešto da se nađe. Market. Market i vamo granica ima. Market prazan. Jadne prodavnice kad u njoj nema ništa. Evo ga, evo granice. Granična policija. Stisnite dugme da prođete preko granice. O, kao da skreću s puta, ođe na graničnu, da se pregledaju i onda idu dalje. Evo je garaža. Ohoho. Evo Zekan. Gdje si Zekane mali? Dođi, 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 dođi. Dođi, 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 dođi. Sviđa mi se kamion. Jeste da nije stao u garažu, šta je u garaži? O, u garaži dijelovi izgleda za njega. Čekaj, nešto sam ga gurnuo. Op. Sviđa mi se kamion. Mislim da ću biti... zadovoljan s tim ako njega uspijem da uzmem za sebe. Jedi lebo domaći, mrale, domaći. Jedi višlo. Domaća višla, mrale. O, evo mačka. Evo mačak i pas. I pas je tu. I pas je tu. Dobro. A tu imamo svašta unutra. Ima i rezervna guma. Radio. Opa, nema dijelova, ima dijelova, fino za njega. Da vidimo da li ima goriva u njega. U, kako je dobar kamion.
Da vidimo imali goriva. 9,5, dizel je. Šta mi nađu smo unutra, nađu smo li dizela nekog ovdje? Nismo, negdje smo drugo dizel našli bili, zaboravio sam gdje. Ajde probamo da mu motor zbuđimo malo. Vidimo šta je uopšte u njega. U njega je onaj njegov standardni motor. Sad ćemo mi to da pojačavamo. Sad ćeš ti meni da letiš ko zmaj. Kako moćno izgleda sad. Još ga ufarbat u neku crnu, crvenu ili tako nešto ima da grmi. Pozadi neki spoiler da mu se nakači ovo ono. Možda da se mi malo popenjemo na njega. Aj, pao si. Jump. Brate, ali ga ovo otvara, ali mu je ovo leglo sad gore. Ima gume. Klepit ćemo ovu jednu rezervnu da je stavimo pozadi. Biće ovo brutalan kamion. Imamo radio. Ovaj ide napolje. Ugrađujemo mu novi. Ajde pređemo na ovu vamu stranu gdje ima da se farba i tako to, da vidimo šta možemo još za njega da napravimo. Ozbiljna mašina će ovo da bude. Koju bismo boju stavili? Svidjela mi se bila i ona zelena, da vam pravo kažem, uopšte ne bi bila loša. Vidio sam tu neku dobru zelenu boju da ima. E sad ću da vidim. Sad ću da vidim koja je tačno. Samo da je pronađemo, da vidimo gdje su one boje bile. Boje. Šta imamo ovdje? Šta to tu ima? Ajmo lajkovi ljudi, ko nije ostavio lajk, nek zvizne lajkić neki za brata. Dok ja ovo istražim sve da vidimo mi šta se to tu sve krije. Evo ga sat. Sat nam treba. Sat nam treba da znamo koliko ima sati kad vozimo. Ovo je bitna komponenta. Sad ćemo tu negdje da zviznemo. Tako, vi kako lijepo se vidi sa koliko je sati. Već 8 sati, brate, leti vrijeme. Jedi McDonald's, mrale. Tu
ćemo mu zakačiti McDonald's. E, valja prespavat. A ne može još. Morat ćemo malo da pričekamo za spavanje. Malo se može olakšati za to vrijeme. Piškriški. E, to je to. Vidi, vidi, garaža, to sam zaboravio. Vidi, ima nešto unutra. Školjka izgleda od golfa. Opet benzin, čokolada. Golf u totalno raspadnutom stanju. Opet nigdje ništa što meni treba, nažalost. Nisam imao sreće ponovo. Ali, ne znači da neću imati. Oj, šta je ovo, brate? Nikad zaspat. Smo imali dizel kanistere ovdje. Sve gas kanisteri. Ja, šteta što ne vozi ovaj na benzin. Bila bi vesela igranka. Možda smo ovome trebali ovaj da prikačimo jači. Ovaj mi se čini veći, je li veći od njega? Jeste, brate, pa makar za nijansu. To. Stanislav. Milunka, vataj ga za noge. Šta ćeš sad s njim? Ona je ljepše izgledao, to zasigurno, jer... Ovaj mi nešto previše viri. Sad napolje. E, sad je bolje. Vidimo, možemo li konačno da prespavamo? Možemo, dobro je. Hvala Bogu. Vidi ti ovo, ovih ljubičastih auta, koliko je ovdje. Gore imaju auto neko stavljeno. Gore je auto, tek sam sad provalio. Nisam ni izvalio da je gore na krovu auto. Ne bi ga ni vidio da nisam slučajno obratio pažnju na ovo spavanje i vidjeh na ovom krovu gore auto. Ladno. I to Volga. Crvena Volga gore. Da, da, Volga je definitivno u pitanju. Crvena Volga i prazan frižider. A u njoj ništa, prazna i ona. Pa, kad smo kod ovog svega, trenutno me zanima gdje su boje. Sam mogu se zaklet ovuda negdje boje neke našao, evo ih boje. Bojen. Vidimo kako će izgledat kad ga ofarbamo u ovu citrusnu notu.
Nema šanse da mu ofarbam sve, nestaje mi. Nestaje mi boje, šteta. Sad ćemo mi da napravimo neku drugu kombinaciju. Pa nemam baš nekog izbora, bez da probam sad opet da prelazim zelenom. U nadi da će se sad lakše ofarbati. Taman je fora da su malo drugačije nijanse. A vidi se da jesu. Vrata i ova naprijed maskica su drugačije nijanse nego ovo. Ali jedva čekam da ga istestiram, nekako me to sad najviše zanima kako će se ponašati. A ovo čudo bih volio da zalijepim tako da stoji lijepo, ali ne da se. Uvijek izgleda kao da... Dobro, sad je malo i bolje. Uglavnom, što se tiče kamiona, prilično smo ga opremili, jedino ne znam... Još ovaj, da li sam mogao možda da pronađem po nešto po ovim. Prostorijama, ne znam da li ima šta zanimljivo. Pa, i ne bih rekao, goriva, da, nama treba goriva pod hitno. Gorivo nam je primarno, trošimo ga ovaj velikom brzinom. Ako ne nađemo goriva, bruka. Evo malo dizela, nije mnogo, ali svaka kap dobro dođe u mojoj situaciji. Njemu najviše to goriva u suštini treba, drugomu nije problematično ništa. Jer ovoga ne mogu, ovo mene mogu ništa, ovo je... Drugi pogon, drugo sve. Na njega mogu da zaboravim, jedno da vidim ova kola da nemaju dizela nekog. U ovoga je voda. U ovoga je pun je benzina. Gdje se ono jadu sipa? Zaboravio sam. Zaboravio sam, boga mi, gdje je kanister na ovu Škodu naprijed, ja mislim kad joj digneš haubu. Joj se sipa neće. Nije, nemam pojma, zaboravio sam. Treba mi da vidim šta u nju ide, ali sam skruo se isključio. Po pitanju toga gdje je ono njoj rezervoar, znam da je negdje zavučen. Dakle, bih se mogao da je negdje naprijed. Ne znam. Da nijedan auto nema, da je dizel i da ima nešto goriva unutra, je li moguće? Ono je Dacia, nije Škoda uopšte, ovo je Škoda i kod nje je naprijed. Ja ih više ne razaznajem koliko mi ovo ljubičasto peče u oko. Evo ga. Isto benzin. Ovo sve benzinci, brate. Da, sve benzinci. Gledaj redom benzinaca.
Da, Dacia je ovo. Sve benzinski motori, brate. Sve. Benzin na benzin. Gdje se ovoj dači sipa gorivo, ja to više ne znam, ja sam to zaboravio. Znao sam da je negdje joj je onaj sakriven, ali ne znam gdje. Zaklet se mogu da je negdje naprijed to bilo, ali sad da me ubiješ ne bi se provalilo, ne bi se ja sjetio gdje je to. Kak, nema šanse. Nije ni važno, svakako smo u problemu s tim gorivom. Ovo su izgleda sve benzini. Biće, biće gusto. Idemo po životinje. A otkud ovaj kanister? Šta je u njemu? Prazan, tačno sam znao. Samo da ja slučajno ne bih nešto našao. U kako leti! U kako leti sunce li ti ludo! Šta bi ovo, bok te. Imamo bolesno brz kamion i Aladinovu lampu. E sad kakve to veze ima jedno s drugim, to ne znam. Miladinova lampa. Ovoga ćemo da zovemo Miladin. On će tu. I stiže Radenko. Popularna mačka iz ovog serijala. Nadao se, jesam iskreno ću još nešto naći, ali očigledno ništa od toga. Mogu da kopam do sutra, ali iskopat neću ništa. Ajmo mi dalje. Braćo moja. Kakva mašina od kamiona, druži, šta je ovo? Kako vuče ludački, gledajte ga za koliko je na stotinu nabio. Uuu, stoji nešto, brale. Ovo je zvijer. Gledajte obrtaje kako mu puni. Imamo ljudi zvijer od kamiona, gledajte kako izgleda uveče. Ovo je najbolje vozilo do sada u ovom povratku koje sam napravio i pronašao. Apsolutno najbolje. Prezadovoljan sam ovim kamionom, ne bih ga mijenjao sad trenutno. Ako nešto slučajno ne nađemo bolje uz put.
Vidite da li ste vi zadovoljni kamionom i kako funkcioniše pod ovim turbom. Oj! Eno ti ga. Gorivo će mi se sve prosut, nisam zatvorio. Eto ti sad. Koliko li mi se prosulo goriva? Boga mi prosuo sam nekoliko litara. Sad, fino. Kožena šilja kako uskoro ne nađem. Negdje da sipam, gotovo mi je. Sad majmune traži fino da sipaš gorivo, inače si gotov. Bez goriva mogu da se slikam. Evo vidite, na rezervi sam već i to, donja rezerva. Goriva samo što mi nije gorivo nestalo, znači. Jer on mnogo troši, posebno od kad sam ovo sve nakačio da ovako vozi brzo. Znači, ako ostanemo u ovoj, ne dođi bez goriva, tek ćemo onda da se slikamo. Šta nas tek onda čeka, mogu da zamislim. A evo već koliko putujem, a ništa nisam apsolutno pronašao, nikakvu više lokaciju sa strane. Vidio ovoga majmuna. Bože, sačuvao. E da vidimo po novom danu kako će se stvari odvijeti. Vidim brod. Vidim brod, Bog kao da mi ga je poslao da konačno uzmemo malo goriva. Pojavio se brod i nova garaža. Idemo ka tamo. Da li je garaža? Nije garaža. Nije garaža, market je u pitanju. Market je u pitanju. Moja standardna dobra stara taktika kako da se ispravim. Daj da trknem do ovog marketa da im imali šta korisno, pa da idemo na brod. Valja natočiti gorivo. Market, pitanje je da li ima išta korisno u marketu. Da vidimo. Auto, čitavo. A u kanisteru je li dizel? Nije. Sranje. Prazan frižider, jedi lepa mrale. Pise, promašeni kanister. Nikakve koristi, apsolutno, od ovog marketa raspalog. Hitno moramo do broda. Ostaću bez goriva u fulu. Do ovog zaleđalog barkasa, vidi ga.
Ovako zarđao i raspadnut, ali vozi, gledaj ga, potrlja. Ide 300 na sat. Opet billboard, što bi rekao Šojić, billboarder. Jedno izbjegneš, drugo ti se desi. Srećom je ne uništio. Boga mi ispade bro, dosta daleko. Mislio sam da je prilično bliže, ali nije. Al sam ga parkirao, svaka mi čast. E sad samo da se molimo da nađemo dizela. Diesel. Alkohol. Ulje. Ništa. Alkohol. Dizel 44 litra. Malo li je. E, konačno. Imaće oko 50 litara. Tako je, što je okej. S obzirom u kakvoj smo bili poziciji. Ajde vidimo ove dvije bačve ovamo, pa idemo dolje. Oskudan je, nije tanker pun bačvi. Slaba je malo ovdje situacija, daj Bože još jednu bar da izvučem s dizelom. Ova je prazna, dolje mi je ostalo, nije ih još ostalo mnogo. Nadam se će biti jedna bar s dizelom. Da se izvuče i dobro se, dobro će biti. Ova je prazna, ova je prazna. I ova je prazna. I ova je prazna, boga mi, reklo bi se da je i ova prazna, nije. Ali nema ono što meni treba. Prazno. Ulje. Mješavina. Prazno. Alkohol. Ulje. Ulje, prazno, gas, prazno, još ostalo ovo malo, prazna, prazna, ulje, ništa, to je to. Dobro, 50 litara, izvukli smo nešto, barem imamo nešto. Ajde se vratimo na cestu pa da bacam save. Dosta za ovu epizodu, ostaćemo na ovom kamionu, u ovom povratku, sviđa mi se on za sada. Zadržat ću se na ovoj mašini. Ozbiljan je ovaj kamion. Ne treba ga se tako lako odreći. Vidjet ćemo još uz put šta ćemo naravno naći i na šta ćemo naletiti. Možda uzmem nešto drugo, ali za sada mi je ovaj kamion ekstra onako topić.
Ako naletimo na nešto jače, bolje, još bolje. Ali za sada, brat je odlučio da... da se kreće sa kamionetom. Gledajte ga kako šiba, brate. 200 na sat u sekundi. 100 na sat razvija za 3,5 sekunde. Goriva imamo do neke sljedeće lokacije i bit će to sve ok, bit će to sve dobro. Ovdje ću stati za ovu epizodu toliko, nadam se ste uživali još jednom do long drive-u, još jednoj vožnji nazad kući. Nismo našli ništa što nas podsjeća na neke stare dane, nismo našli neku, neku našu iz prošlosti lokaciju, ali nadam se će i to uskoro početi da se pojavljuje. Tako da to bi vam bilo to za ovu epizodu. Do sljedećeg gledanja i nove i novog druženja, veliki pozdrav od mene i samo jako. Pozdravljamo vas ja i ovaj moj super kamion koji je jako, jako dobro odrađen i sada imamo mašinu da nas prevozi do naše kuće, možda i negdje završimo ranije, vidjet ćemo šta će biti. Veliki pozdrav i samo jako.